Kada je minimalna zarada u pitanju, realno je da ona bude 40.000 dinara. Naime, od 15. avgusta razgovarat će poslodavci i predstavnici sindikata. Ukoliko se dogovore, bit će dobro, ukoliko ne, od 1. septembra i vlada će razgovarati sa njima, izjavio je ministar financija Siniša Mali za Tanjug na pitanje da li postoje finansijske mogućnosti da minimalac dostigne 40.000 dinara. Mali je podsjetio da je rok 15. septembar, kada bi trebalo da se definiše iznos minimalne zarade za sljedeću godinu. Ono što je nama namjera je da idemo na dvocifreno povećanje minimalne zarade, dakle, pod uslovom kažem da se poslodavci i sindikati ne dogovore, da to bude zarada koja će doseći nivo od 40.000 dinara. Po prvi put, ja ću vas podsjetiti, 2011. godine, dakle, minimalna zarada bila je 15.700 dinara. Mi smo je iz godine u godinu povećavali, dakle, danas je 35.000 dinara, a mi hoćemo da je povećamo sada na 40.000 dinara. Ministar financija dodaje da povećanje minimalne zarade za sobom povlači povećanje svih prosječnih plata u Srbiji, što je dobro. Međutim, ukoliko to poslodavci ne mogu da isprate, država će intervenisati kroz olakšicu u vidu povećanja neoporezivog dela dohotka, kao i kroz smanjenje nekih doprinosa, o čemu će se još razgovarati. Planiranim povećanjem minimalnih plata i u javnom sektoru naredne godine prosječna plata iznosit će oko 710 evra, a u drugoj polovini 2023. ona će biti veća. Od 1. novembra dobre vesti za najstarije sugrađane. Naime, prema rečima ministra financija, penzionere očekuje prvo povećanje penzija od 9%, a od januara i drugo od dodatnih 2,2%. Na prosečnu penziju, to nam je povećanje za 2023. u odnosu na 2022. od 19,1%. Dakle, najveće povećanje penzija koje planiramo, ja bih rekao, ikada. Upravo kako bismo zaštitili i životni standard građana Srbije, odnosno penzionera, prvashodno pokazali im koliko brinemo o njima. Ukoliko odradimo ovo povećanje kako treba, nama će prosečna penzija tokom naredne godine biti 310 evra. Danas je negde oko 265 evra. Dakle, idemo ka onom cilju do kraja mandata naredne vlade da nam penzija bude 500 evra prosečna, a da nam prosečna plata bude 1000 evra. Dakle, to nam je krajnji cilj, od tog cilja ne odustajemo i ovo su upravo koraci koji nas vode ka ostvarenju tog cilja. Ministar Mali je najavio i da će vlada naći novac za gas, naftu i struju, kao i za sve drugo što je potrebno, ali i za povećanje plata i penzija. To je jedini način da se ide napred i da država vodi odgovornu ekonomsku politiku. Nećemo zaustaviti investicije, one teku, u Srbiji se gradi i radi, a bavimo se i energetskom krizom, rekao je Mali. On je dodao da se to čini i kroz podelu vaučara, jednokratne pomoći i maksimalnog povećanja plate i penzija.